Novi direktor Slobodne zone Pirot Vladimir Ilić očekuje da će zona nastaviti dobro poslovanje i u narednom periodu. Ističe da je posle pandemije koronavirusa neophodno stabilizovati poslovanje Slobodne zone i pokrenuti poslove u saradnji sa državom i lokalnom samoupravom. Pored ove stabilizacije, u drugom koraku imati razvojnu crtu Slobodne zone koja je u nekom delu nedostajala. Zajedno sa državom definisat ćemo te planove i nastaviti krupnim koracima dalje. Ovo je još jedna obaveza i još jedna odgovornost za mene i nadam se da ću biti uspešan kao i do sada. Čeka nas dosta posla, ne radi se o promeni celog sistema menadžmenta. Ja sam i do sada bio upoznat u sam rad zone jer sam bio predsednik nadzornog odbora, a Tigar je imao upravljačka prava praktično preko udela u vlasništvu i sada sam tu i na najodgovornije mesto i nadam se da ćemo nastaviti uspesima koje zona imala i do sada. Najveći korisnik pirotske zone je kompanija Tigar Tires, a Ilić očekuje dolazak novih investitora. Nada se pomoći pre svega države za dovođenje strateških partnera i investitora. U narednom periodu Slobodnu zonu Pirot očekuje proširenje. Zona je nosioc nekih ideja. Nadamo se da ćemo preko Ministarstva financija, pre svega, koje je direktno povezano, Ministarstvo financija je povezano sa zonom i zona će uskoro imati posetu i direktorke uprave zona. Vi ćete biti obavešteni verovatno u toku sledeće nedelje o toj poseti i tu ćemo definisati te pravce i načine pomoći države, načine u stvari koordinacije države sa Slobodnom zonom Pirot i opet, kažem, nadam se da ćemo brzo da krenemo posle konstituisanja vlasti na nivou Republike i grada, krenut ćemo dalje krupnim koracima u dovođenju novih investicija, proširenju zone, očekujemo da će i Tigar Tires da širi svoje poslovanje i stabilizaciju poslovanja drugih firmi, što već vidim da je krenula stabilizacija i, kažem, ovaj novi deo razvoja tek sledi. Način poslovanja i rada pirotske zone koristi i drugi gradovi kao primer dobre prakse, kaže direktor Slobodne zone Pirot Vladimir Ilić. U vlasničkoj strukturi zone Tigar AD ima više od 60%, grad Pirot 20%, a ostalo je učešće malih akcionara. Slobodna zona Pirot postoji od 1998. godine.